Okay. Na, lass mal. Warte, sitz am Bein. Okay? Sitz am Bein. 1, 2, 3, go. Okay, perfect. Está bien? Sí, perfecto. Con el touch, ¿qué hago? Ok. ¿Cómo? Sitz am Bein. Ya, 1, 2. Same time, huh? 1, 2, 3, go. Okay. Oh my God, it's so moving around. Oh my God. My inner Camila Bella. Oh my God. You see, often in our world, over Gordon, they go paragliding. E mogu i da spadnem, nisam ni vezana. Ako me baci. A znate da ona hoće da pljuje? I da prdne hoće. Oh my goodness me. Znate kako mrda? Ne mogu da vam pišem ovo, Majo. Majo. Ljudi, što da vam kažem? Ovo nije normalno. Evo, ljudi kako muvaju, pogledajte. Kamila morala da kaki. Ovo brano. Joj, ma još što ovo mluvo ovoliko, ljudi. A? Oni su zabrnuti. Pogledajte kako to mrda ove ljudi. Evo tako i mrdamo. Pogledajte, strašno. Katastrofa, vidi kako. Da, Majo. Što gledeš? Iđemo davno. Što pre, a? Priči malo. Ne mogu da pričam uopšte. Ovo mi je gore od bilo džaka, što sam dozvala. Od gore? Gliding. Ovo je gore nego paragliding. Ali da vidite, evo sad ću vam pokažem kako. Moram najvidjeti. Joj. A, šta će da siđeš? Nemoj da skačeš kad te molim dole, Majo. Nemoj da skačeš. Joj. Ljudi, evo pogledajte kako ovi mrdaju ispred nas. Da vam bude jasno o čemu se radi. To je katastrofa. Joj. Nikad više. Ja na kamer. Ja što besna. Vezana je usta, pa da, vezana je usta, zato što hoće da jede, a može i da te pljune. Joj, vidite kako to pisa. Što da vam kažem, gdje ćemo sad ušli? Evo, držim se. Ide. Za koje? Ne mogu da se držim da snimam. Ko ne zna da koči? Kamila. Ma zna da koči, kako ne zna. Da ima tvoje središte. Super. Fantastično. Fantastično. Ver, ako ne skre... Nije smešno. Jo! Mola iće u živac. Ako se ne poludim, sad neće mi se žmurim. Ne žmuriš se, da? Ne mogu, moram da meditiram. Ovo je strašno preživjeti. Šta je ljudima ovdje lepo meni uopšte nije razumio? Moje, ovo je fantastično. Više išla na ovo, znaš šta? Pogledaj ovamo da slikam tebi. A sam mislim ima ljudi koji se udaju i žene pa idu na Kamilu, kao i Jaša Kamilu. Pa to je lepo, manje romantično. Uvako, samo što mi izgore smo ovdje što. U mom životu za pamćicu. Šta? Ne bi sela na Kamilu više. Ja, na plaži da ću. Alo. Ovo je naše nešto fali, kao hramlje nešto. Ja ti kažem da nije normalno. A, fali nešto. Pa ne, mislim da nije normalno. Možda subula na ekser. Jo, i znaš šta, bubrezi mi ispadaš, nešto me bode. I kad god mrdne... Jo, hoće, ono patrče se. Majo, mogu oni da trče ako hoćeš? Ne laže. Da, bre. Nisam na ono kamer. Ma da, trče, ne znaš kako, veruj mi. Koliko brzo? Ma brzo, jako. Ne može da ih uhvatiš. Znači, ova kad bi poludala sad i kad bi počela, ona se ne bi zaustavila. Da. Ljudi, ali to tako sporo ide, a toliko mrda, da ja vama ne mogu da opišem
da bubrezi mi se razvalili ovdje, a vrućina 50. Kao kad smo bile u onaj manj. Pa, se sveđeš? To mi je bilo mnogo baš tamo biti. Pa, ovo je mnogo. Šta sam kažem? Ovo je jedno iskustvo gde oni mrdeju. Evo vidite kamer park. Drži samo sada. Ne mogu nikako, vereme. Vereme, ovo mi je najgore stanje, ja sam i gledala. Ovo mi je interesantno. Ovo što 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 mi je interesantno. Ovo Ne, eto to kamelo se čuje, jel da? Ono se jedno. Eto ptica. Maja, ja to nije na samo ništa. Drži se. Držim se. Que ha sido una tobo del 4 o algo.